Dobar dan, dobri ljudi. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Malo sam namjerno sačekao da prođe ova današnja konferencija za štampu ovog našeg Nepomjanika, da vidim otprilike šta će biti, mada sam lično već i pretpostavljao, ali veoma značajna konferencija za štampu, po svemu onome što nije rekao. A evo o čemu se radi, barem kako ja to tumačim. Na toj konferenciji za štampu ovoga puta nije kršio ruke, nije se znojio, nije pretjerano vikao i delovao je staloženo i državnički. Tako. I rekao je jednu veoma u suštini bitnu stvar, da sve ove godine njegovog mandrljanja, pregovora, dogovora, razgovora, letova tamo i vamo, ta era je završena. Ambasadori Kvinte su imali sastanak sa njime. Nema nikakvih putovanja nagoveštenih. Samo ovih par stvarčica vam nabacujem da potkrepim tezu koju ću vam izneti, koju on u stvari iznosi, a to je da svih tih priča, razgovora političkih praktično više neće biti. Šiptari su krenuli, dali pun gaz. Danas je počelo intenzivno maltretiranje našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Izneo je na ovoj konferenciji za štampu cifre koliko Srbija plaća uopšte taj narod tamo da bi sve ovo vreme tu opstao. To su vrlo značajna sredstva. Što se mene lično tiče, mogao je i da ih podupla. S obzirom na to u kakvim uslovima ti ljudi tamo žive, bar da budu ono što se kaže komotni, koliko je moguće do materijalnom smislu. Nemam, znači, tu apsolutno nikakvih zamerki. Jeste da košta i treba da košta kad pameti nemamo. Ali ja sad, šta je tu je? Taj pritisak i zaoštravanje situacije na terenu će se nastaviti iz sata u sat, a ne iz dana u dan, s jedne strane. S druge strane, rečeno je da će Srbija zahtevati hitnu sednicu Saveta bezbednosti u ponedeljak. Zašto u ponedeljak? Hitno si mogao da zatražiš večeras. Znači, bez problema. Nema veze što je vikend. No, neka bude hitna u ponedeljak. Na tu hitnu sednicu se odmah praktično, koliko sam ja uspio to da procenim, to je bilo manje više paralelno u vremenskom nekom okviru, oglasila Zaharova. I kaže: Srbija bukvalno brani centar Evrope od početka totalnog uništenja. Pitanje je da li je moguće u centru Evrope uništiti zemlju i temelj kulture jednog naroda, ili se to može sprečiti na osnovu međunarodnog prava i činjenica. Rešavanje tog pitanja nije stvar horoskopa, nego je presudan stav naroda i rukovodstva po tom sudbonosnom pitanju za Srbiju, ceo Balkan, ali i šire. Po mom poimanju stvari istorijski stav. Zašto istorijski? Zato što posle te sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja će biti održana u ponedeljak, više ništa neće biti isto. Naravno, na toj sednici se neće desiti ništa. Ali svima je već dobro poznato da Rusi veoma, veoma vode računa o formi, odnosno o poštovanju međunarodnog prava,
barem u tom formalnom delu, znaju i oni jako dobro da je to mrtvo, da to više ne postoji, ali istorijski zapis je istorijski zapis. Samo da vas sad prebacim na drugi kraj planete, neću previše opisivati situaciju, Amerikanci su rekli nezvanično da će oni odgovoriti proiranskim snagama u Siriji i Iraku, da će dejstvovati i da se spremaju da to urade sad za vikend, znači sutra prekšta. Imamo naređenje ovoga Hamneija iranskog da Iran ne sme da dozvoli američke provokacije, treba izbjegavati rat kako god je moguće. Otprilike parafraziram. Naravno da Iran istu onu stvar radi koju pametno Rusi rade. Treba ih naučiti da oni prvi krenu i prvi udare. Amerikanci su kao mete, barem ono što kažem nezvanično je rečeno, targetirali Siriju i Irak, što će reći ne Iran. Imamo navodnu vest da su Amerikanci uputili nosač aviona u Indijski okean, da je na putu tamo. E sad, da li je to neko srednje rešenje što se tiče stepena dejstva prema Iranu, a to je da ne deluju na sam Iran, nego na, kao na njegove pozicije u ove dve zemlje, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati. Samo da vas podsjetim da kada je Putin putovao u Ujedinjene Arapske Emirate, da su ga pratila 4 Suhoja 35, potpuno naoružana kao zaštita. Da su ti Suhoji doleteli negde, ne zna se odakle, sa teritorije Rusije su preuzeli Putinov avion, otprilike je to negde u rejonu Bajkalskog jezera, i borbeno spremni doputovali do Emirata. I to su Rusi namjerno uradili da bi njima pokazali da je radijus borbenog dejstva tih Suhoja kompletan Bliski istok. A kamoli njihovo dejstvo sa teritorije Sirije ili sa teritorije Irana. Sa teritorije Sirije je Srbija u borbenom dejstvu Suhoja 35. Da se vratimo na Srbiju. Pošto više neće biti politike, što bi se reklo, putovanja tamo i vamo, prihvatanja ovakvih ili onakvih dokumenata i tih šandrmacija, šta ti ostaje? Ostaje ti nesumnjiva ratna provokacija koju šiptari na Kosmetu izvode. Geostrateški, geopolitički gledano. Da vas podsjetim na moju tezu da se Amerikanci povlače iz rejona Bliskog istoka i iz rejona Evrope i da će iza sebe ostaviti pakao. Mi smo, kako procenjujem, trenutno u mrtvoj trci sa Iranom ko će prvi. To je jako teško proceniti. Naravno da navijam za to da mi ne budemo prvi nego drugi, ali da ćemo biti, bit ćemo. Kad? Možete slobodno da odbrojavate od iduće nedelje. I da spremite prikladnu odiću. Nije ovo bilo sve teško predvidjeti. Svi oni koji malo upornije prate i imaju kontinuitet onoga što pričam na ovom kanalu su, sigurno sam već potpuno spremni i znaju
šta će i kada biti. Samo da vas podsjetim i za ovaj detalj da je Skupština Srbije konstitutivnu sednicu zakazala za 6. februar. I da ova banda izdajnička, ovaj ološ izdajnički, se sprema da napravi gužvu i lom na toj konstitutivnoj sednici. I sve to u ozračju malo pređašnje opisanih stvari. Znači, bude li situacija krenula da se razvije ovako kako ja otprilike vidim da će se razvijati, a ta žgadija krene da radi to što su naumili da rade, da znate da je to u direktnoj funkciji pomoći Šiptarima. I da je to svet za koji ne treba imati više nikakve milosti, bude li se to desilo. U svakom smislu te reči. Ja sam još pre nekoliko mjeseci rekao da bude li Srbija krenula u rat, Milan Vilić će stati uz vrhovnu komandu kakva god bila i kogod ju sačinjavao u stroj i učiniti što je u njegovoj moći da iz tog rata izađemo kao pobednici. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živeli!